Danas je taj dan, šalim se, nemam pojma koji je dan, ali ja danas idem u BG, imam dosta posla da obavim, imam nekoliko snimanja, treba se vidim sa Duksom, da mu uradim neke fotke, treba da se sretnem sa još nekim ljudima, tako da će verovatno ovaj dan biti jako uzbudljiv i jako zabavan, pored toga što je vreme potpuna bulja. Sada će doći kolega po mene i idemo po drugi auto, vidjet ćete neke traktore, jako je dojaja tamo gde su nam kola. I onda nastavljamo za BG i ostanite do kraja ovog vloga da vidite šta ja to zapravo radim što nisam stigao da pokažem. Zanemarite ovaj nered ovde, ovo je neki radni sto uglavnom, su neke papirčine, neka sranja, ali da vam pokažem eto šta se nalazi u ovoj torbi sa kojom idem sad da radim. Dakle, moj miljenik Sigma 56 mm, bukvalno ubica od objektiva 1.4. Onda idemo moj go-to objektiv, to je Sigma 30 mm, isto 1.4. I naravno tu je the king of the sharpness, a to je 16 mm Sigma 1.4. Tako da ovo su lensovi koje ja koristim da to baš izgleda tako dobro kao što inače izgleda. Ovdje imamo neke baterije unutra, to se ne vidi, i naravno ovo govno za mikrofon. Naravno sa strane tu je gimbal, vidite kako sam uspio da ga zaštekam da se ne pomera. Tako da gimbal je također nešto što je neizostavno u mom poslu, mada je došlo vreme da kupim novi, ali ne vez, o tom potom. E da, kupio sam i nove slušalice pošto su mi se one pokvarile. Dakle, ovo su neke Elari sluške, vidite imamo još tri ove crtice. Ličena na kao AirPods, neka varijanta za sirotinju, ali kida brate, skroz okej priča. 6900 sam dao za to u Gigatronu i nije loše brate, puni se u kutiji do 12 sati, možda traje s ovom kutijom. Tako da, skroz skroz priča. Tako da ništa ljudi, vidimo se kasnije u nastavku videa, odo do kola, pa sve najbolje. Šta ti je gore, da se bakćiš s rasvetom ili da voziš za Beograd svaki put? Teško pitanje. Dosta teško pitanje. Ja mislim da je rasveta, realno. Rasveta, definitivno. Ovako voziš, brate, i boli tu. Došao sam u jedno šokantno otkriće upravo, a to je da kamere koje nosim u gepeku su, kad su kupljene, koštale koliko? 7000 each. 7000 evra. Šta ja držim, pa ovo je čaša za vodu, evo sad ću ga paciti ono. I koja je fora sad, zašto takva jedna kamera koju ćete vidjeti posle, zašto ona košta 7000 evra, šta može? Ko razliku odnosno na ovo naša, na ovu igračku? Variabilni ND filter, svi dugmići sa strane, možeš dva mikrofona XLR-a da uključiš na nju, baterija. Konstantno snimanje, ne moraš da prekidaš ko na ovom smeću na 29 minuta, čao. Da. Naravno, senzor kontam. Sad ne znam, je li senzor veći od ovog našeg ili isti? A trebalo bi da je isti, ali... Trebalo bi da je isti, da. Da, ali mislim da sposobnost senzora da je malo drugačija. Da. Šta da vam kažem ljudi, nije baš koliko para toliko muzike, ali koliko para toliko slike. Možemo i to da kažemo. Aj kroz prozor. What the fuck is that? E daj, najbitnija stvar, kolor, profili i editovanje boja koje si možda zasrao live na snimanju. To na Sonyu ako uradiš, ako ti nešto jako isprobija, ako promašiš white balance, možeš da baciš kadar bukvalno. Još nešto. Snima 10-bitni 4.2.2 signal. To je to, 10 bita, a ovaj ima 8 bita. 4.2.0, 8 bita, 4.2.0. Ludilo, brate, tako da, aj još jedan kod pozor. Naravno, što ne bi ona kiša pala, mislim, nije kao da nam ne smeta. Cool je to, baš svaka čast. A vamo možete vidjeti najveći hard disk na svetu. To se nalazi između Pazova i Beograda. Košta 70.000 evra i tu se sve vaše Facebook slike sačuvaju. Eto. Samo proverene činjenice. Naći parking u ovom Beogradu. Magija. Sad ne znam da li vi imate vaš kiosk, ali ovo je moj kiosk. Ovo je pekara. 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 Ovo je p
Ej, alo. Ratujte moj vlog setup, mislim, malo mi se vrti u glavi, ali ono, nije tako strašno, mislim, nije ajde, dobro. Ajde, sad stavi, sad ćemo snimati. Dobrodošli u novu emisiju, bukom se sve okreće. Ali si ti! Slučajno! Ali si ti, vlog kamera! Znači, evo i ovog sam sreo danas, znači, ovaj dan nema kraja, bukvalno, svaki dan je ovaj dan. Skupljaš YouTuber ako Pokemon, ja. Bukao, kakvi Pokemon, skupljam ih ove što skupljam za televiziju. Poziv od Caleta official. Da li si ti? Da li si ti Cale official? Evo me u knezu. Da, da. Gde si ti? E, ja sam cijel dan u Beogradu, bukvalno. Evo, našao sam još ljudi. Znači, ja ne znam gdje će od danas završiti, ali ovaj dan je onaj dan. Eno ime tamo, lepog neba. Ima lepo nebo. Eno, super je nebo. Wow! Kida! I tako, pola dva. Konačno sam došao u Novi Sad. Ovo je jedan od onih dana, bukvalno, koje ne možem da isplaniraš da budu ovako uspešni, dobri, dinamični, zanimljivi. Ne znam ni kako bih ih nazvao, ali suština da sve to zavisi od tebe. Znači, ako ti dopustiš sebi da budeš raspoložen, čak i kad ti ne ide. Ako ti kažeš danas će biti dojaja dan, bit će dojaja dan. Toliko je jebeno jednostavno. I ono što bih definitivno volao da prenesem ljudima, kao neku poruku koju stalno pričam, je to da ni vreme ni novac nisu bitni. Najbitnije je to sa kim provodite vreme i kako trošite novac. Jer možete imati sve pare i sve vreme ovog sveta ako nemate s kim da provedete, to je onako dosta tužna stvar. Tako da uvijek treba negovati prijatelje, poznanike, sve ljude one sa kojima se osjećate do jaja. Jer sa njima možete provesti vreme i na kamenu i opet će biti dobro. A kamo li da na to dodate novac i neke brutalne okolnosti. Tako da, ljudi su najbitniji. Fora jeste u tome da uvek radiš ono što baš hoćeš i što te čini srećnim, jer se to uvek isplati. I to je ono što ja non stop tupim vama koji me gledate. Da se sreća uvek isplati. Da li odmah, da li kasnije, nije ni bitno. Ali ta energija koju osjećaš dok to radiš. I know you're acting stupid.